Hoću tortu, a možete početi da spremate? Hajde! Naravno, već imam ideju. Uzet ću gotovu tortu. Ma šalim se, treba mi samo poklopac od gotove torte. A sada uzimam rozenati. Kod mene ukus jagoda. Sipam u kalup. Tako je. A sad ću rasporediti sve po cijelom poklopcu. Da, treba mi tanki sloj. Ostalo je sačekati dok se sve stvrdne. Odlično. A sada dodajem fil. A zatim stavljam jagode. A preko koru. I ponavljam to nekoliko puta. Odlično. A sada okrećem. Boko? O ne, je li spava? Hej, ustaj! O, šta je bilo, Chloe? O, tvoja torta je divna. Vreme je da ukrasim svoju tortu. Napravila sam kikice od marcipana. A sad ću napuniti okrugli kalupi čokoladom. Tako je. Odlično mi ide. Gotovo. A zatim dodajem fil. I pravim čokoladne kuglice. O, kako slatko. Moram ukrasiti trakama od marcipana. I ubacujem male jestive igle za pletenje. Ja ću napraviti remek delo za Lindsay. Sigurno nećete uspjeti bolje od mene. A baka najbolje kuva. Moram simulirati. Što? Baki je postalo loše. Treba joj medicinska pomoć. Imao sam negde lekove. Vaskrsle. Zombi. Odlično. A sad ću malo pokvariti šefovu tortu. Ubacit ću prst unutra. Bako, šta ste uradili? Ukusno. Ja moram je popraviti. Stavit ću preko kalup i napuniti ga nutelom. A zatim dodajem Skittles bombone. O da, kako lepo. Ostalo je samo dići kalup. Wow, odlično, sve ide kako treba. Posuću sve šarenim konfetama i to je to. Wow, kako lepe torte, obožavam ih. Hoću da počnemo od ove. O, kao da je pletena. Ali to je prava torta i mnogo je ukusna. Ok, a vreme je za sljedeću tortu. Wow, koliko Skittlesa. Obožavam ga. Čokoladne kore su divne. Sviđa mi se. A šta je ovdje? Wow, ova torta je sa nutelom. Kako super. Wow, i ukus je predobar. Oduševljena sam. Ova roza torta je pobedila. Čestitam. Da, znala sam da će moja torta biti najbolja. Ne želim ništa od ovog. Točno, želim sladoled. O, dobar izbor, Ben. A tvoja baka je stručnjak za sladolede. Dakle, trebaju mi jagode. Jutro sam ih donela iz moje bašte. Odlično. Sipat ću sve u blender i uključiti ga. Tako je, napravila sam sok od jagoda. Sipat ću ga u kalupe za sladoled. Eto, taman za 3 sladoleda. Super! Nešto sam zaboravila. Tačno. Moram dodati sveže mlijeko. Odlično. To će biti ukusno. Ali to nije sve. Dodat ću još malo kivija. Iseći ću kivi i narendati ga. Super! Sad je moj sladoled spreman. Ostalo je samo ubaciti štapiće i to je to. Ja ću napraviti rol sladoled na specijalnoj dasci. Veoma je hladna, tako da se sve odmah smrzava na njoj. Sipat ću malo mlijeka. A sada malo fante. Ona će dati sladoledu lepu boju i ukus jagoda. O, prelepo piće. Jedne limenke će biti dovoljno.
A sad ću dodati mini Oreo. Ben će biti oduševljen, znam da on obožava Oreo. Ostalo je sve promešati uz pomoć 2 lopatice. Da, tako je, odlično mi ide. Savršeno. Wow, kako cool, šefe. I baka ima lep sladoled. Ja još ništa nisam spremila. Imam ideju. Što bih pravila sladoled kad ga mogu kupiti? Jedan sladoled, molim vas. Izvolite. Hvala puno. Jedva čekam da ga pokažem Benu. Eto, ja sam završila. Šefe, a vi? Skoro. Ostalo je samo uviti to. I preliti sirupom od jagoda. Sipat ću što više sirupa, da bude što slađe. I stavit ću još malo borovnice. Odlično se slaže sa sladoledom. Eto, sve spremno. Baš kreativno. I ja sam završila. Stavit ću svoj sladoled na tanjir i ukrasiti ga jagodama. Pošto su svi završili, hajmo kod Bena. Da. Wow, sve izgleda tako ukusno. Probat ću prvo ovaj neobičan sladoled. Izgleda baš zanimljivo. Kakav je ukus? To je prelepo. Baš mi se sviđa ukus jagoda. I Oreo tako zabavno hrska. A sad ću probati bakin sladoled. I tu su jagode. Ekstra. Baš mi se sviđa. Hladno je. Joj. Dakle, ostalo je probati posljednji sladoled. Izgleda baš lepo. Kakav je ukus? Wow, nevjerovatno. To je najbolji sladoled. On je pobedio. Ja sam pobedila? Moj sladoled je najbolji. Hvala, brate. Šta je tamo? Sad čekajte još malo. Eto, želim ukusnu tortu. Pa dobro. Šta želiš? Tortu? Nema problema. Dakle, ja počinjem. Prvo ću uzeti kvadratni kalup i seći kocku od kora. A višak ću skloniti. Ovo također treba odseći. Da, svaka mi čast. Jedan. I još jednom. Da, tako je. Odlično nam ide. Hajde, još malo. Gotovo, dovoljno je. Oblik je spreman. A sad će mi trebati žvaka Huba Buba. Bako, pridrži, molim te. A ja ću izvući. Da. Umotat ću svoju tortu u žvaku. Tako je. Super. Bilo je dovoljno čak i za krov. Gledajte, napravila sam kućicu od torte. Jao, kako ste smešni. Dobro, nastavit ću. Ja ću uzeti preliv nati i sipati ga preko debelim slojem. Tako je, svaka mi čast. Zatim treba napraviti vafle. Mislim, već sam ih ispekao. Jao, pazi! Vaša kula je pala na mene. Hvala što ste uhvatili. Dakle, nastavljam. Zalepit ću vafle na moju tortu. I to je to. Moja kuća sa dimnjakom je spremna. Koliko ću još držati to? Jao, šefe, ponavljate za mnom. Bolje gledajte ovu kulu. Sad ću i ja ukrasiti svoju tortu. Jao, šta je to? Zašto sve pada na mene? Dobro, krećemo. Stavit ću belu čokoladu ovdje i sa strana. I ja ću imati dimnjak. Prelepo je spalo. I ne mogu više. Jao, padam. Ups, verovatno je to bolelo.
Moje torte bolja. Kako da ne? Moje bolja. I bit će još bolja ako dodam čokoladni preliv. Ma šta kažete? A ja ću sipati žvaku huba-buba? Da, tako je. Jao, ne brinite, ja sam u redu. Moje torte bolja. Ne, moje bolja. Kako ste mi dosadili? Sklanjajte se od mene. Nervirate me. Dakle, uzet ću lubenicu i seći je noževima. Da, Kija. Tako je. Ja sam pravi ninja. Eto, ovakvu divnu kućicu sam napravila. Ukrasit ću je korom i voćem. Preslatko. Moja zdrava i ukusna torta je skoro spremna. I još par dodira i to je to. Može se probati. Prijetno, mala. Da, prijetno. Wow, sve kuće su mnogo lepe. Šta prvo da probam? Probat ću ovu kućicu sa čokoladom. Wow, koliko punjenja ima unutra. Sviđa mi se. Svaka čast. Idemo dalje. Da, sad ću probati roze tortu. Wow, i ona ima punjenje. Pa to je žvaka. Neverovatno. I posljednja torta od voća. Wow, obožavam lubenicu. Prava letnja torta. Ekstra. Sviđa mi se što nije mnogo slatka. Baš osvežava. Da, odlučila sam. Pobedila je voćna torta. Jeste čuli? Baka je najbolja. Tako volim želoči, ali imam samo jedno. I ja imam jedno, ali baš veliko. U stvari, pogledaj koliko oko ima Chloe. Ona je imala najviše sreće. Da, oduvek sam sanjala o tome. Ne, Quentin, ne može. Dakle, ko je prvi? Ja ću. Kakav miris. A punjenje od jagoda, cool. Da, divno. Ali tako sam brzo sve pojela. Ali mogu sipati još sirupa unutra. Da. Odlično. Šta se dešava? A gde sve vremena staje sirup? Eto u čemu je stvar. Lopov je pronađen. To je Quentin. Što? Ups, izgleda da su me otkrili. Izvini, baš sam gladan. Konačno mogu probati svoje oko. Kakva dobra loptica. Ne, stani. Vrati se. Pažnja, pažnja, vidim sumnjivi objekat. Papir, kamen, makaze. Jo, čije je to oko? Kija! Da, uhvatio sam. Super. Oko se vratilo kod mene. Da, bila si u pravu, to je prelepo. Ne želim da se ovaj užitak završava. Divno. I punjenje je prelepo. Da. Skoro sam sve pojela. Chloe, šta gledaš? Probaj sad ti. Juhu! Ups, šta je to? Ne mogu da zagrizem. Šta je ovo? Okej. Šta da radim? Smislila sam. Uzet ću palicu. Kija! Mamice? Nije mi dobro. U redu sam. Kao i oko. Ali oko mora biti razbijeno. Nema veze. Dinamit će popraviti stvari. Papir, kamen, makaze. Vidi ovo. Lezite svi. Šta kažete? Ne čujem vas. Ups. Ovo nisam očekivala. Jesi živa, Chloe? Wow, cool. Sad možemo probati njeno oko. Izvoli. Da, divno.
Šta se dešava? Hej, drugari, kako vas nije sramote da dirate moju hranu bez dozvole? Vratite mi to! Idemo dalje. Kako malo pakovanja, Takis. Baš je ljud. Moraš paziti. A Britney ima pakovanje srednje veličine. To će biti još gore. Ali najmanje sreće imao Quentin. On je dobio najveće pakovanje ljutog čipsa. Ne znam kako će pojesti sve to. Quentin, nećeš pobeći daleko? Sam, ti počinješ. Okej, sad ću da probam. To je takva mrvica, nadam se da neću ništa osjetiti. O ne, to je jako ljuto. Ne mogu držati to u sebi. Dišem vatrom kao zmaj. Ali zašto mene? Sve u dimu. Okej, ja sam sad ja na redu, ali nisam još spremna, plašim se. Da vidimo šta je unutra. O ne, moj čips je mnogo veći. Dobro, probat ću. Kako se plašim. O ne, počinje. Ja ne mogu da kontrolišem to. Britney, pazi malo. U pomoć, sad će sve izgoreti, Britney, prestani. Ne mogu da kontrolišem to. Dobro, zatvori ću usta. O ne, uši. Došla mi ideja, sad ću te ugasiti. Da, hvala ti. I šta ste napravili ovdje? Sav sam mokar, ko je to smislio? Izvini, Quentin. Hajde, sad ti. Okej, sad ja, ali ne želim. Treba skupiti snagu. O ne, koliki je čips. Nadam se da ću preživeti. Jako se plašim. Ne podnosim ljutu hranu. Ajde, jedi, možeš ti to? O ne, bolje da ispustim vatru u pakovanje od čipsa. Postalo mi je mnogo lakše kad je vatra izašla. O ne, pazite se! Šta? Gde ćete? O ne, sad će biti eksplozija! Wow, Kate je dobila 100 komada lubenice, Quentin ima 10 komada, a Sophie ima samo 1 komad, tužno. Dakle, neka Sophie počne. Hajde, sad ću da probam. Lubenica je slatka, ali ima puno koščica. Društvo, završila sam. Kako vam se sviđa moj smeh? Jako smešno. Sad je na redu Quentin. Super, obožavam lubenicu. I dobro što sam dobio 10 komada. O da, kako ukusno. Mogu jesti lubenicu non stop. To je i hrana i piće istovremeno. O da. Imam ideju. Napravit ću piće od lubenice. Da, to je genijalno. Dakle, stavio sam Oreo, a sad ću preliti to čokoladnim sirupom, a zatim dodati bombone Njord. Obožavam ih. To su najbolje bombone na svetu. Wow, Quentin, to izgleda jako ukusno. Da, znam, trudio sam se i spremao to za sebe. Sam ću to sve pojesti. Wow, to je jako ukusno, oduševljen sam. Tu ima sve što tako volim. O da, kako sam pametan, to je bila odlična ideja. Dakle, ostao je posljednji komad i njega ću pojesti. O da, to je to, završio sam. Kate, sad ti, ajde. Odlično, spremna sam da počnem. Dakle, probat ću prvi komad. O da, divno. U stvari, čekajte, šta će mi jedan komad kad mogu pojesti nekoliko odjednom? O da, super. Samo postoji problem, već sam se najela, a lubenica se ne smanjuje. Treba smisliti nešto. Tačno, stavit ću lubenicu u blender i napraviti sebi sok. To će biti jako ukusno. Stavit ću samo unutrašnjost, skoro mi ne treba. A sada uključujem blender. To je to. Sipam sok u čašu. Oho, Sophie, vidiš šta je Kate smislila? Da, znam. Hvala puno. Dakle, treba napraviti što više soka. Da, odlično mi ide. Pogledajte, ova velika čaša je sad puna. Ali treba mi još soka. Eto, samo pogledajte. Ne mogu ni da zamislim koliko bi mi trebalo vremena da pojedem to, a sok ću popiti mnogo brže.
O, da, to je jako ukusno. Divno. Oduševljena sam. Samo što nisam sklonila koščice. Drugari, pazite! A sad će biti kiša od koščica. O ne, nadam se da će kišobran izdržati. Prošlo je. Dobro je, mnogo mi je bolje sad.